čestitam na pobedu. Hvala lepo na čestitkama, ali uopšte ne bi bilo nezasluženo da su ide domaćin pobedio. Ovo je bila potpuno otvorena utakmica, dve ujednačene ekipe, podjednake, videli ste sami, smenjili smo se u vodstvu i mi i Pirot, bukvalno se lomilo sve oko jedne male greške, oko jednog malog detalja i eto, na svu sreću nas je pogledalo sunce za razliku od onoga što je bilo u plani, pa smo sada pobedili. Uvek se to vrati nekada negde. Pa izgleda, evo, izgleda, tako kažu i ja sam, i meni su to mnogi rekli, nemoj da žali za onim porazom od jedne razlike, ali će se to negde vratiti, evo, na našu sreću vratilo se to ovde u Pirotu. Čestite. Hvala i vam.